malo smo se raspali. Aj, u današnjem videu morate da nađete, ne, oni će morati da nađu neke stvari sa sličice i krećemo. Ajde, 3-4 sata trčite što pre. Obuce, prva stvar, kamen. Kamen je lak. Našu neku kamen. Treba nam jabuka. I sve što nađete stavite tamo. Vidite ovaj čas. Pa jabuku ide u zid. Dobro. Ja ću da pratim tim. Da gledam da li nalazi to. Ja sam kamen. Daj da vidim. Ja sam jabuku. Stavi ga. Nije to ta kamen, to je koma. E, to je kamen. Jabuka. Naša sam kamen. To, naše ste. Sve ostavljamo sada. Ovaj tim sve brzo pronalazi. A ima i neke teške stvari, na primjer mačka. Bilo koja mačka, ali mačak. Onda je detelina sa 4 lista. Imate 4 minuta. Jer mora da bude tačno vrsta deteline. Mor. Pošto ima i jedna druga vrsta deteline. Ne, strahinja može da bude bilo koja. Prošao mi je jedan minut, brže, brže! Vuče, si našao nešto, šta tražiš? Šta je to? To nije detelina. List treba da bude polu bran, polu žuti, tražite. Tu ima mnogo lišće, sad ćemo da tražimo. Gle, koko. Ja više... Ja sam ga ugledala! List je polu... Ne računa se! A se ne računa, jer smo ga ja našla. Evo. Polu žut, polu naranđast. Ja sam ga našla. Ajmo dalje, šta imate dalje na slici? Možda imate neku pticu? Gde su ovo vaše, kao decina? Imamo pticu. Ne, ne, loži se to kao detaljno. Da li se računa golubi? Da, računa se golubi, to je ptica. Vidite koliko nebo, gde možemo da nađemo pticu? Zbunila sam se malo. Pticu! Pticu! Nije čuje se li dobro? A to bebeš! Daj ruku. Gde možete nešto da nađete? Strahinja, šta tražiš ti? Dobro, ovo. Šta ima cvet nacrtano na papiriću? Ima cvet. Cvet. Da probate da nađete cvet u jesen. Samo što ne počne da pada sneg. Znači, ima puno cveća. Ajde, ja tražim s vama. Ajde, ja jedem. Gde? Samo da vam kažem, ne morate da ga uberete. Možemo da... A, ovo je otkidanje. Otkidanje, ne važi se, ne važi se kad je otkidan. Ne važi se kad je otkidan. Prošlo vam je 2 minuta, još 3 minuta. Imate još 3 minuta. Vuk je našo detelinu. Sa 4 lista. Stvarno, gdje? Nije detelina! Lažovi jedni. Cvet se ne računa, suvi, ali dobro, ajde. Suvi list, jabuka, kamen. Ne znam šta im još baš se hvali. Idemo da vidimo papirić. Cigla. Cigla isto. Našla si ciglu, odlično. Šta još imaš da nemaš? Mačka. Mačka. Ajde da tražimo mačku. Znači, bilo ko je mačka, samo da je mačka. Mac! Mac, mac! Znači, ja imam mačku, mada nemam pojma gde. Sad ću da pravim da je nađem. Ako ja nađem na računa, dobijam poen. Šalim se. Inače, obula sam čizme, jer... Mokro je svuda. Našli smo! Gde? Da, to je njegova... Da, to je poen, to je naša maca. Ja ću malo da ju snimam dok vi tražite. Maco! Maco je mjao. Ti prozevaš. Imate još 2 minuta, momci! Pica i deteli da su četiri. Gdje je? Prošla je. Možda pokađaš svoje uvo, čoveče? Spavek je tu. Ovdje sam i ja sve mekano namestila. Imate još 2 minuta! Imate još 1 minut! Ukoliko vam se sviđa ovaj video, lajkujte ga, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal. To, našli smo i pticu, imate još 1 minut. Ukoliko vam se sviđa ovaj video, lajkujte ga, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal, Nikoli Veselinović. Strahinja, šta vam se hvali? Detelina. Detelina, dobro. U zadnji trenutak. Ako vam se sviđa video, lajkujte ga. Komentarišite, prijavite se na moj YouTube kanal. Znam da nisam stavila pečurke, ali našla sam ih. Ćao!